pozdrav ljudi, ja sam Anika Novak i dobrodošli u moj novi video. Ja se danas nalazim na jednom prelepom izletištu. U suštini moj plan jutros i nije bio baš da idem napolju, jer kad sam vidjela temperaturu i nije mi se izlazilo. Ali naravno, zbog vas, ja sam došla danas da se smrznem i da vam snimim prelep video. Svi vi koji ste prvi put na mom kanalu ili koji me pratite, ostanite svakako do kraja da biste ispratili cijeli video. Ovo prelepo mesto se nalazi upravo pored Nišave, u okolini Pirota, pored mesta Crvenčevo. Ovo mesto je izgradio lokalni entuzijasta Miloš Živković i on je uglavnom koristio prirodne predmete i neke reciklirane delove. Ovo izletište je sigurno više posećenije kada je lepo vreme. Za sada nema nikoga, ja sam jedina ovde, ali mi je veoma drago što sam posetila ovo mesto i što mogu da vam prikažem, a ukoliko se nekada budete odlučili da posetite ovu lepotu. I to ne bi bila ja ako ne bi otišla u prirodu i spremila neku hranu. Jutro sam dosta razmišljala šta ću danas da jedem, a naravno u ovim zimskom periodu ne ide se nigde bez hrane, a ja ne volim da nosim gotovu hranu i preporučujem svima da se što zdravije hranite, po mogućstvu proizvodima koji su proizvedeni na selu, znači ručni rad. Čega se ja najviše plašim, to je da se ovaj tiganj ne raspadne. Zašto? Zato što ovaj tiganj nije baš specijalizovan da ide direktno na žaru, ali to je tiganj koji je bio, da kažem, za bacanje, pa sam ja sad htjela da ga iskoristim. Nadam se da neće da dođe do toga i da ova moja lepa hrana propadne. Znači, toga se najviše plašim. Šta ja ovde imam? Znači, imam paradajz. Paradajz koji je proizveden, neću da kažem u mojoj bašti, ali u bašti moje bake. Ovdje imamo i malo paprike, znači sve je ovo bilo naravno u zamrzivaču, jer ne postoji druga mogućnost da se ovo tokom zimskog perioda sačuva. Znači, kao što vidite, malo je zaleđeno. Znači, ja ovdje nisam dodala ni ulja, niti bilo čega drugog. Znači, čekamo da se ovo prvo malo razmrzne. S obzirom da paradajz pusti dosta vode, mislim da čak ne bi trebalo ni da dodajemo vode. Naravno, nisam napomenula. Ovo je neki sataraš. Ja mislim da je sataraš prženo. Znači, u mom kraju se to zove prženo. Svi ćete vi to da prepoznate, to je jako prepoznatljivo jelo ovde kod nas u Srbiji. Samo što ga ja sad spremam napolju. Znači, čekamo da se ovo odmrzne i da se ukrčka. Znači, ja kad spremam sataraš, možda ga neko sprema na neki drugačiji način, ali ja stavim papriku, paradajz i luka. Ja sam sada zaboravila luka, ali ništa to neće da škodi, jer je ovo sve domaći proizvod. Kasnije ćete da vidite koji ću još sastojke da dodam. Znači, za početak sada čekamo da se ovo malo ukrčka, da bi paradajz i paprika omekšali. Dok se prženo krčka, ja moram da napravim i dezert. Znači, kada ovo lepo posle poručkam, ja moram i da se zasladim. Znači, imam 2 jabuke. To je nekad bila poslastica za siromašne, ali i za stare ljude. To su ranije stari ljudi pripremali. Sad ja ne mogu da se setim
Meni je ovo baka ranije pripremala, ne mogu da se setim da li se stavi cijela jabuka ili može malo da se izdubi pa da se tu nasipa šećer. Znači prethodno opranu jabuku ja ću malo da izdubim, malo samo, znači nemam pojma koliko je to malo, ali malo, evo vidite malo. A zašto ću da izdubim? Jer hoću malo šećer da stavim, ja mislim da je ovo slatka jabuka, ali nema veze, ja ću da joj dam malo šećer, da bude slatka. Znači malo šećer. Htjela sam da kupim neke posudice, činice za šećer, zejtin i to da mogu da ponesem u prirodu, da mi bude praktično, da ne nosim celu flašu zejtin, kilo šećer i to, ali sve zaboravim. Znači zaboravna sam šta ću, puno obavezu u životu imam pa ne mogu da se setim. Znači i folija. E sad, što mi to stavljamo u foliju? Pa zato što nemam rernu, ja se nalazim u prirodu i moram da improvizujem, znači jabuku izdubljenu i znači stavite malo šećer unutra. Dobro umotate u foliju, znači dobro. Isto to ćemo da odradimo sa još jednom jabukom. Stavimo isto šećer, ponovimo postupak. Znači taj šećer će da se rastopi, kontam da će da prođe kroz jabuku i da je zasladi. Znači, zašto ja volim prirodu? Jer sad ja ako odem u prirodu, ne treba mi ni šećer, ne treba mi ništa, nađem jabuku i mogu da preživim. Znači, pazite gdje ste stavili šećer, da šećer bude odozgo, da se taj šećer ne prosipa. Sad ću ja da iskoristim ovaj žar, znači i da ispod stavim tu jabuku i da se ona krčka u žaru. Malo ću da dodam žar, da ga lepo rasporedim, da same jabuke budu okružene žarom, da mogu da se krčkaju. Znači, zašto koristimo foliju? Jer će folija da zadrži toplotu, jabuka će brže da se ispeče i naravno jabuka će da ostane čista, da posle toga možemo da je jedemo. Vidite, stavimo žar okolo i pustite da se krčka, znači o tome više ne brinete. Ja uvijek nađem neku zanimaciju i izuzetno je lepo što su se ovdje sjetili da naprave zanimacije za decu, a ima dosta toga i za odrasle. Imate ovdje ljuljaškice, također ima klackalice, deca mogu da trčkaraju i ono što mi se zaista dopada jeste što na svakom drvetu imate neke porukice koje su vezane za prirodu i generalno za stvari koje možda ne biste trebali da uradite u životu, a ne mislite o tome. Pa hajde da pročitamo jednu porukicu. Vidite kako se ovo neko lepo potrudio. Ovo je inače neka skulpturica od drveta, ali svaka čast za trud. Generalno ovdje imate suvenirnicu i verovatno to radi u nekom letnjem periodu. Ovdje se prodaju suveniri koji su vezani za ovo mesto. Pa, ako nekad budem došla, verovatno ću kupiti neki suvenirčić. Ja mislim da vam nikad do sad nisam rekla da kad sam bila malo mlađa, otprilike srednja škola, da je moja životna želja bila da kad završim srednju školu da kupim konje i da napravim ranč. Naravno, tu ideju sam rekla mojim roditeljima, na što su mi oni odgovorili da to baš i nije pametna ideja, da se svi školuju, idu u inostranstvo, naprave nešto od svog života, da mogu puno da zarade i ja odustanem. Sad ne znam da li je to pametno, da li nije pametno, ali ja najviše volim život u prirodu. Znači ja kad bi mogla da živim u prirodu, tačno bi se preselila. Dok se sve ovo krčka, naravno ja malo ogladim, ali uvijek si ja ponesem neku zanimaciju. Naranđica, sad što ja jedem ovu naranđu? Ne zato što sam mnogo gladna, nego zato što hoću ovu koru da stavim u žar
da mi malo priroda zamiriše. Jabuka se krčka, ono što je isto zanimljivo od prirodnih mirisa da kažem, beži bre tamo. Ono isto što je zanimljivo od prirodnih mirisa jeste jabuka koja... Ćao, srećan rad. Pa... Ovo je prijatno. Jeste, mi smo prvi put ovdje, izuzetno lepo. Lepo, ja sam u prolazu i onda kolega kaže mi smo ovdje, ajde da vidimo. Pa neka ste svratili, samo što je sigurno lepše kad je malo toplije, sad baš i nije toplo, ali mi imamo vatru pa se snalazimo, preživljavamo. Da. Nismo jedini koji smo na ovom izletištu. Ono što sam htjela da vam kažem jeste jabuka koja ispušta svoje mirise, počinje da se karamelizuje, ali žao mi je što ne možete da osjetite ovaj miris. Samo pogledajte, ovaj sataraš je još malo gotov. Sljedeće, šta je? Dok ne stigne jabuka. Znači, ovaj sataraš je još malo pa gotov. Znači, ova voda je iskipela. Čekamo da skroz ne stane voda. Pa ćemo potom da dodamo zejtin. Trebali ste da produžite do crkve, jer znate da tamo ima crkva. Pa piše 800 metara, na onoj tabli Sveti Đorđe, ja mislim da je. Preko mosta. Da ne propustite kad ste već tu. Đorđe, crkva. Ti drmani, dojdi mali, ajde idemo. Mali, ajde. Kiki, mali. Mati zovi Kikija. Mali, ajde. Znači, ne znate koliko lepo miriše. Samo moram da obratim pažnju na ove jabuke, da mi se one lepo ukrčkaju. Sad, znači idem po ulje. Gledajte, znači ja nisam stavila veliku količinu, možda to na početku delovalo puno. Znači nema vode, to je jako bitno. Ukoliko vam malo ostane vode, što se meni puno puta dešava jer ja nemam vremena toliko puno da čekam, nekad budem gladna, znači ako ostane vode u samom paradajzu dodajte malo brašna, znači napravite onu smesu, mlaka voda, malo brašna, naspite u ovo i paradajz izgubi svu tečnost. Znači sada dodajemo ulje, otprilike, vi znate, ja to radim sve otprilike. Znači dodajte malo više ulja, jer će trebati posle za jaja. Moram malo ovo da... Odlično. Sad će to lepo da se ukrčka. Ode čovek kući, em troši struju, em ruča nezdravo. Ja ne znam, pišite mi ispod da često spremate hranu u prirodi ili kući, koje su vaše iskustva i da ste nekad primetili da li je isti ukus kad spremite, nebitno sad, da li hranu na plinu, na struji, na šporetu, rerni ili na drva. Ja sam primetila da je to velika razlika i zbog toga volim da se hranim u prirodi.
I znate šta me još zanima? Ja nisam nešto iskusno za ovo posuđe koje može da se stavi na, direktno na vatru, na žaru i da se ne raspadne. Ukoliko neko od vas ima iskustva sa tim posuđem, neka mi napiše dole u komentaru gdje možda mogu da kupim. Treba mi ovaj jedan tigančić da mi se ne raspadne, znači da nekad ostanem gladna u prirodu. Znači napišite mi dole u komentaru ili za tiganje ili za šerpice, isto mi treba ona džezvica da mogu direktno ovako na žaru da stavim. I naravno, svakako sam zahvalna ukoliko bi mi neko dao ideju. Znači to još malo prokrčkamo i ono što ja stavim obavezno u satarešcu, naravno jaja. Idem da vidim dalje koliko snela jaja. Može. Odlično miriše, odlično. Naravno, ja onaj moj miks himalajska sol, ali ovdje ima i vegeta. To možda nema veze s vezom. To ja mislim da niko nije uradio u životu, ali šta da radim kad nemam posudice? Nemam činice, nemam ništa. Ću si kupim. Posolite sad malo. Posolite sad po ukusu. Ja naravno to sve od prilike. Pa poslije će nekako... Jaka vatra, gori vatra, sad u nama. Nemam muziku, nemam ništa, sama si pevam, sama se snalazim. Jaja, koliko snela jaja. Znači, kad smo posolili, dodali ulje, sve je to gotovo, kao što vidite jabukice ispod se krčkaju. Pljuskice ćemo da se... Možete da razbijete jaje. Po želji, koliko si volite, koliko si imate, koliko vam je koka snela jaja. Toliko razbite. Šta da vam kažem? Ne mogu da vam... Nemamo šta ruke da obrišem, ništa nisam pomela, nespremna. Znači šta ću? Malo umutite, ovako razmutite. Prženija. Ne znate vi šta je život. Si živite u prirodu, lepo si spremate hranu, ručkate si i baš vas briga. Šta ima u grad? Ima samo da idemo na posao, da se mučimo, da se stresiramo, da zaradimo pare da imamo da preživimo. Pa nisu naše babe i naši dede bili glupi što si živeli na selo, što si jeli domaću hranu, znali što je život. Ako su oni išli u prirodu, išli na njive, mučili se, pa njima to bio užitak, nema nikakav stres. Baba ujutru omesi pogačku, gibaničku, ponesu si domaće mesce, skuvaju si neko jaje, ponesu si u kinder jaje malo salčak. Mnogo im lepo bilo. Ceo dan švirkaju, pevaju na livadu, deca se igraju. I briga ih. A mi mučenici, kaže, imamo luksuzan život. Svi hoće da se nabudže. Mislim, svaka čast svima, ja nemam protiv ljudi ništa, svako nek si živi kako si hoće. Lele, ljudi, ma ne treba ni so, ne treba ništa. Znate šta je fora ovaj sataraš? Ja sam to dugo razmišljala. Još malo ću da dodam, ali ne treba više, ali nema veze, nek ide život. Paradajz. Paradajz da takav šmek na sataraš, na ovo prženiju. Da šta god vi da stavite, i papriku, i luk, i sve, ako nema paradajz rasečen. Odlično je. Htjela sam neko meso da spremam danas, ali nisam bila nešto pri pare. Plata nije legla. Nema se, teška vremena došla. Meso košta 2000, ja ne znam stvarno kakve su ove cene. Ovi ljudi počeli da protestuju, da li je to pametno, da li nije, da li će se obogatimo, ali će se još više osirotimo, ja ne znam. Lele, svaka mi čast. Da je moja majka znala da će ovakvu kuvaricu da rodi, to je gotovo, ljudi.
Ovo sad sklanjamo. Stavljamo na sto da se ručka, a i ne moramo kakav sto. Vidjeli ste vi da sam ja kao što rekao, vidjeli ste vi da sam ja ovo sve postavila tamo na sto da mi bude lepo. Ali koga šiša kad nije ništa. Ispod mi se, malo ću da sklonim ovo da mi ne izgori. Ovo malo vruće, ali ovdje mi se krčkaju jabuke, ja ću ovdje da si mezim. Vi ne znate šta je ovo. Ne znate. Znate što sam vidjela? Gdje su sad došli neki ljudi koji su poneli gajbu sa piva dole u reku. Ja iskreno mislim da se sad ne pije ladno pivo, da se jede nešto toplo, da se pije kuvano vince, kuvana rakija. Ali ne znam, stvar ukusa. Znate šta ja mislim? Da malo kad se otopli vreme, ću da napravim jedan video sa nekog gledalca, da dođe nekog od mene u posjetu da mu kuvam. To je moj plan. Šta mislite vi o tome? Da si neko lepo dođe, ko me voli, ko me podržava, da napravimo neku nagradnu igru, neko izvlačenje, da kuvamo zajedno sa ljudi koji me vole, koji me podržavaju, da vide kakva sam ja kuvarica. Kakva lepo ručka. Kad bi bilo neko ratno stanje, ja bi sigurno preživjela u prirodu. Ja ne bi umrela sigurno. Znači, mnogo je dobro kad znate da preživite u prirodu. Teška vremena će da dođu. Znate šta je baba Vanga rekla? Kaže, čuvajte zrno da imate da posadite, da možete da preživite. I to će da dođu. Ja kad pričam ljudima, oni se smeju. Kažu, šta ova da lupa neke gluposti? To vreme će da dođe. I ono što sam rekla, nećemo da imamo vodicu da pinemo. Verujte da nećemo da imamo vodicu čistu da pinemo. Ništa, ja ovako uživam. Da si poručkam, posle vam snimam kako izgledaju jabuke, kako su se iskrčkale. Pa se vidimo. Sad malo da odanem. Izvinite me, uživajte. I jedna od porukica glasi: ko prvi stigne, lasno mu bidne. I verovatno je to izreka iz ovoga kraja. Ukoliko možda neko ne razume, to znači da ukoliko požurite, budete vredni, rano ustanete i dođete prvi na ovo izletište, možete recimo da izaberete najlepši sto ili sto pored reke, da vam bude blizu. Znači, bit ćete najvredniji. I ukoliko planirate možda da spremate roštilj, da spremate neku hranu, imat ćete najviše vremena da to na vreme završite. Ovdje mogu da se popiju malo dečica da voze ovaj čuveni brod. Ja to ne bi pokušavala jer ovaj brod sigurno nije dovoljno stabilan za mene, odraslu osobu. Ali zanimljivo, ovdje imate također isto ljuljaškice. Imate, ne da kažem, improvizovane ležaljke. Verovatno drvo nije trulo, tako da u letnjem periodu verovatno možete ovdje da se kupate i legnete na ove ležaljkice.
vidite, usamljena papuča. Šta to znači? Da je neko izgubio papuču i ostao samo jedan par. Ali veoma zanimljiva ideja da se napravi ovaj stalak za papuču. Ukoliko možda do sada niste vidjeli, ovo je čutura i ona uglavnom služi da se natoči voda i ponese. Evo vidite, ovo je torbica za vojničku čuturu, ja mislim da. Kao što vidite, tiganj je prazan, prženo je bilo odlično. Jabuke su, nadam se, ispečene. Ja nemam pojma šta je unutra, znači ja ovo nikad nisam pekla u foliju. To je samo jedan od načina da se jabuka ispeče. Sad ćemo da vidimo šta ima unutra. Možda nema ništa, ali ajde. Odlično. Samo da mi se ovo nekako ne istrese, da se živa izgorim od ovu vodicu. Ovo je kao tufahija, samo mi šlag fali pa da se osjećam kao da sam u Bosni. Pogledajte jabuku koliko je lepo. Ja nemam kašičicu, mnogo je lepo, gledajte koliko je lepo. Odlično, odlično, znači dezert posle ovaj sataraš, odlično, moram malo da se... Vi ne znate koliko je lepo, znači ovo morate da probate. Jeste malo vruće, ali baš je lepo. Ovo je zdrav dezert, pun vitamina C. Znači ne morate puno da platite, ako još imate zalihe u podrumu koje ste sačuvali od vaših jabuka, znači odlično, odlično. Ne traži ni leba ni vodu, što bi moja baba rekla. Odlično. Malo vruće, ali baš lepo. Ma znam što ga živim. Znam. Ovako možete da skuvate, to jest da ispečete jabuku i za malu dečicu. Odlično, mekano, sigurno će da im se svidi. Baš je lepo. Mnogo je lepo. Ima ukus na rakiju. Stvarno. Odlično. Top. Ono što je također zanimljivo, da u blizini ovoga izletišta na samo 800 metara preko jednog mosta, kasnije ćemo se malo uputiti ka njemu, se nalazi crkva Svetog Ilije. Pa ukoliko se nalazite na ovom izletištu, ne propustite da posjetite ovu crkvicu. Sada se u ovom pravcu na kome sam se ja uputila nalazim i sam most. Most je odrađen izuzetno zanimljivo, ali samo za one ljude koji imaju dosta hrabrosti. Ono što je naznačeno ovdje jeste da prelazak preko mosta može prelaziti samo jedna po jedna osoba. Deca do 12 godina, znači obavezno je prisustvo jednog ili dva roditelja. Također je zabranjeno ljuljanje na mostu. E sad, vi ako se ne plašite
I ako želite da posjetite samu crkvicu, trebate ići preko ovog mosta. Pa, ja se plašim mostova, izuzetno mi je žao, vi sami znate da sam ja ljubitelj crkvi i manastira i da uvek kad se nađem u blizini da obavezno posjetim sve, ali Bog nek mi oprosti. Ja znači ne bih smjela da pređem preko ovaj most pa da ne znam ni ja, ali vi slobodno pređite, toplo preporučujem. Ja se trenutno nalazim na Čarčin Kamiku i ovdje je nadmorska visina 450 metara. Iza mene se također nalazi orao koji je izrezbaren na drvetu i svi znamo da orlovi imaju i predstavljaju veliku slobodu. Tačno ispred mene se nalazi, nećete moći baš lepo da vidite, ali čisto da vam prikažem kako da dođete do ovog mesta. Znači, upravo sam sada došla iz Brod bara. Odozdo kada se uputite možete kolima, pa da kažem, jedno 5 minuta i onda morate da ostavite vaš auto ili sa čime ste već krenuli i da odatle nastavite pešaka. Pešaka do ovog mesta imate, pa ako hvatate neke prečice, da kažemo još 10-ak minuta. Znači, kao što smo rekli, nalazimo se na nadmorskoj visini od 450 metara i to je uspon koji morate da pređete do ovog prelepog vidikovca. Ovdje imate nekolicinu klupica na kojima možete da odahnete i da se odmorite posle ovog uspona. Naišli smo na jednog seoskog psa i ja sam se iskreno uplašila, ali dobro, i on se plaši jer smo mu mi skroz nepoznati. Ali dobar je, baš je prijateljski nastrojen. Ja volim kad se nađem u prirodi i naiđe neki pas i hoda sa mnom gdje god ja idem. Ne smijem baš da ga dodirnem, ne znam koliko je. Ja valjda ću da preživim, iskreno da vam kažem, jeste, izgleda dobro i sve, ali nikad to ne znam, životinja je to, a to nije moj pas. I ja baš... Ali znate šta? Kad naiđete na psa, nemojte da se plašite jer on osjeća vaš strah. Životinja sve osjeća. Znači samo dobar je, valjda neće da mi naudi. Životinja osjeća dobre ljude. Kao što sam rekla, ovdje imate i prelep vidikovac. Savršeno mesto možda za prosidbe. Idealno mesto za, kako se to kaže, određivanje pola deteta. Znate one balone što puštaju i to. To je odlično mesto, savršeno. Za prelepe uspomene i fotografije koje ćete odraditi i poneti ovo mesto kao uspomenu. Iskoristite ovaj vidikovac i odmorite vašu dušu i telo. Ovdje je izuzetno kamenit teren, pre svega budite obazrivi kako stajete da ne bi došlo do neke povrede. Ja ću ovdje, kao što sam rekla, ostati još malo na ovom čistom i prelepom vazduhu. Nadam se da vam se svideo današnji video i da ćete biti uz mene i pratiti događaje i mesta koje ja obilazim. Nadam se da vam se sviđa hrana i da ćete naravno iskoristiti recepte koji se nalaze u samom videu. Puno vas volim i pozdravljam.